Ona kaže, koliko ste vi dugo u braku? Ja kažem, 40 godina, 45. A ona kaže, imam četvoro dece, imam tri unuka. A ona kaže, je li vi volite svoju ženu? Ja sam malo zatečen i prilično nedelikatnim pitanjem. Pa dosta je čudno pitanje. Ja kažem, slušaj, posle toliko vremena i toliko dece, devojko, da li volim se u ženu? Ne znam. Ne znam da li volim svoju ženu, ali znam da bi teško bez nje mogao da živim. Bolje od bilo koga odgovora.